Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate moj kanal, pozdrav dragim domaćicama, pozdrav dragim domaćinima. Hvala vam što komentarišete svaki moj video, da li vam se sviđa, da li vam se ne sviđa. Jednostavno sarađujete sa mnom. Iznosite mi neke svoje predloge, što mi se jako dopada, stvarno, baš mi je drago da, znači, da gledate recept i da vam se sviđa, pa onda komentarišete, kažete i ukažete na ono što, kako biste vi uradili i kako biste vi pripremili. Evo danas jedan pravi letnji ručak. Ja ne znam nekog ko ne voli pohovane tikvice. Ja tu ispred sebe imam pohovane tikvice, a isti ovakav recept možete napraviti i sa pohovanim plavim paradajzom, ko više voli plavi paradajz. Tu imam jedan urnebes, već pripremljen, znači sira, aleve paprike, malo belog luka, malo ulja i eto jednog prelepog urnebesa, jednog prelepog ukusa siru, imam tu jedno parče kačkavalja, imam neutralne pavlake i negde tri para vješke. Šta ću ja sad uraditi sa tim, a da napravim jedan stvarno prelep ručak? Ovako. Uzet ću jednu dasku, jednu posudu, vatrostalnu, i krenut ću ovako. Tikvice izrežite tanje, znači da se one mogu rolati. Vršle normalno skinite koricu ili ljusku sa vršli. I onda ćemo lagano krenuti sa radom. Evo ovako. Znači, uzet ću jednu tikvicu ili jedan plavi paradajz, svejedno šta već koristite. Premažite urnebesom. Ili možete samo sirom. Onoliko koliko je velika tikvica, izrežite parče jedno viršle ili parče kobasice, šta više volite. I jednostavno u jednoj posudi, možete četvrtastoj, pravougaonoj, ja ću evo vatrostalnoj, stavite samo ulje malo na dno. Znači, ulje vam više ne treba jer su tikvice normalno pohovane na ulju. Znači, već u sebi imaju ulja, tako da vam više ne treba ništa. I onda jednostavno ređite ovako uspravno. Znači, parče tikvice, već ispohovanog. Može i koje su vam ostalo od prethodnog dana, niste mogli da pojedete, možete ih iskoristiti i napraviti jedan novi recept, jedan novi ručak. Znači, otprilike na tri dela. I izrežete ovako i onda uvijete u rolat i ređete jedno do drugo. Ne morate sve, znači koliko vam treba i koliko vam odgovara za posudu u kojoj ćete pripremati. Kao što rekoh, umjesto viršli možete dodati kobasicu. Možete dodati belo meso koje vam je ostalo od prethodnog dana, ili je pohovano, ili je pečeno meso, možete i to ubaciti i iskoristiti. Znači, ja sam samo za sebe kažem da sam malo škrtica, pa onda volim da iskoristim sve ono što ostane, da ja to pokupim i da napravim jedan, eto, sasvim nov recept. Nešto sasvim drugačije,
nešto što će biti interesantno mojoj porodici i znači nešto što će se pojesti, a neće se baciti. Tako i vi pokušajte, setite se da ima mnogo gladnih ljudi, da ima ljudi koji gladuju, da ima dece koje gladuju, tako da nemojte bacati hranu, nego je iskoristite. A ovako, pošto sam ja poređala ove moje rolnice, preliću ih sa 200 ml neutralne pavlake. Preko toga ću narendati jedno parče kačkavalja. Otprilike jedno 100 grama kačkavalja. Ja ću to ubaciti u rernu. Ako ubacujete u zagrejanu rernu, treba će vam negdje oko 15 minuta da to bude gotovo. Znači, jedan ručak koji je gotov, eto, sa, ako imate pohovane tikvice, ostalo od prethodnog dana, ili želite da napravite ovako nešto, treba vas, znači, 15 do 20 minuta da jedan ovako letnji ručak bude gotov. I vidjet ćete, ja ću baciti u hladnu rernu, pošto ubacujem vatrostalnu čimiju, a onda će biti verovatno jedno za 20-25 minuta gotovo, bez prekrivanja, znači ide ovako u rernu. Evo našeg ručka, gotov je, kao što rekoh, za 15 minuta. Dobit ćete, znači, jedno fantastično jelo, jedan fantastični letnji ručak, koji će oduševiti vaše ukućane. Kao što rekoh, ako imate pohovane tikvice od prethodnog dana koje su vam ostale, iskoristite ih dodajući još neki nadev, dobit ćete, znači, sasvim neko drugo jelo, neki drugi specijalitet. To možete uraditi isto, kao što rekoh, i sa plavim paradajzom. Znači, isto dobit ćete jedno jako ukusno, jedno jako lepo jelo. Evo, ja ću sada sipati da vidite kako izgleda. Možete puniti raznim punjenjem, znači ne morate koristiti kao ja viršlu, možete staviti kobasicu, možete staviti pileće belo meso ili neko drugo meso, možete čak dodati nešto drugo, nešto što vama odgovara, nešto što vi volite. Evo, ja ću izvući da vidite kako to predivno izgleda. Mada je još toplo. Pa ću da uzmem. Možda će mi se ovim lakše ići. I hoće. Kačkavelj se istopio i zaista smo dobili jedan predivan specijalitet. Jedne predivne rolnice. Vidite kako prelepo izgledaju. Kačkavelj se istopio. Evo, uz neku salaticu, kao što rekoh, imate jedan predivan letnji ručak. Evo, ja ću sebi staviti. Thank you.
tako zapravo izgleda. Kao što vidite, unutra je viršla, ili ćete staviti kobasicu ili nešto drugo, svejedno dobit ćete jedan predivan specijalitet. To je bilo za danas iz moje kuhinje. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada prijatno, pozdrav iz moje kuhinje i ćao!